Praštaj i darivaj. Nemoj da ti bude teško da opraštaš. Molitve svoje uputi i onima koji te ne vole, ogovaraju i vređaju. Ti samo govori i ponavljaj da sve, baš sve iskreno voliš i opraštaš. Svakim svojim delom pobeđuj zlo i mržnju, sjajnom svetlošću iskrene dobrote. Budi deo zajedničke molitve ljudi koji praštaju. Kao što je Isus u patnji i stradanju oprostio sve naše grehe na vrhu brda Golgote. Praštaj ne samo izgovorenim rečima. Praštaj srcem i dušom, svojim dobrim mislima i delima. Ljubav je jedina koja ima moć praštanja. Ona osjeća da kad oprosti, može da nastavi da živi, da traje večno i da u svojim plodovima uživa. Oproštaj je radost najveća. Praštaj drugima da bi i ti oproštaj dobio. Da ne živiš život pod teškim teretom u brigama. Darivaj poklone ljudima koje poštuješ i neizmerno voliš, jer je najlepši osjećaj davati, a ne uzimati. Bog to sve vidi i bit će uz tebe zauvek i sa tobom će do samog kraja verno ostati. Željko Benjamin Montijas.